danas dolazim iz Trebinja, danas sam se predstavnica i fotografijam po mala grupa. Svi s kojim smo se prijavili za ovaj show, jeste to što želimo da pokažemo da nismo samo ekipa koja je statusa fotografa, već da sam imamo talent, funkcionišemo kao jedna porodica, što znači da smo većinu vremena zajedno. Svi smo učenici srednjih škola, grupi nas je 7 stvari, ali jedna stvar nije bila sledeća sam pored pogleda koljena, tu je za nama moja. Znači, kako se baš tako desi, kako nismo svi u kompletu baš. Dobar dan. Dobar dan, mi smo posle grupa Maris, dolazim iz Trebinja. Thank you.
60, to je nešto što je stavljeno u poslije. I za sami ti takve koline, da li ste li jako, jako pođani. Samo u tom momentu kako su to izdeli i kako su delovali i to je to. 3, 2, 4. Da, apsolutno da,
zadovoljni, posebni, nadahnuti, veliko zadovoljstvo i radost je gledati vas. Mi je čas tako je krenulo, mi se krajnje veze smo do sada.